Zahvaljujući zajedničkim naporima lokalne samouprave i meštana sela Leča, putni pravac koji vodi kroz ovo selo i spaja ga sa ostalim selima u ovom kraju nasut je i poravnan, pa je sada život meštana nekoliko sela, kako kažu, mnogo lakši. Sredstva za saniranje pomenutog putnog pravca obezbedila je vlada Srbije, a u narednom periodu biće sanirano još seoskih puteva u novopazarskom kraju, najavili su predstavnici lokalne samouprave. Iako nisu daleko od centra grada, meštani sela Leča dugo su čekali da neko obrati pažnju na njih i pomogne im da saniraju put koji ih povezuje sa okolnim selima i koji im, kako kažu, znači život. Mnogo je bilo teško. Ovo je zaista velika zahvalnost Srpskoj naprednoj stranci na čelu sa gospodinom Vučićem. I veliko im hvala i da ne posustaju, da nastave rad i kroz naše sela gde su napravljeni propusti i kroz sela, sviju sela u okviru naše lepe opštine. Od Cvjetnja, Babreža, Leča, Koznik i Crvik. Velika je stvar da bi se građanstvo što češće vraćalo i sastajalo i obrađivalo svoje imanje. Jako mi je drago kad se ovo radi. Put je žila kucavica za čoveka. Put i voda, bez vode i puta života nema. I drago mi je kad vidim da se ovo ovako radi, pa i mi matori, ili peške, ili da bačugu, ili nekako da bi lakše došli do kuća naše, od kojih se ne odričemo. I hvala vama koji uvek nas posjećujete, uvek nama činite dobro, i materijalno i moralno. I vama mnogo hvala. I televiziji hvala i ovaj vlastima u opštini. Vidim ovaj trude se koliko mogu i koliko ima. Znamo mi svi kakva je financijska situacija u našoj opštini, ali ipak se radi. Vidio sam radi svi u gradu, a pogotovo u selu ako se ovde radi, nešto čoveka daje mu elan za život. Zahvaljujući sredstvima vlade Srbije i lokalnoj samoupravi, put kroz Leču je nasut i poravnat, pa će život za meštane Leče biti mnogo kvalitetniji i jednostavniji. U okviru akcije put do svakog sela, danas smo u selu Leči gde se radi putni pravac, odnosno nasipa od sela Osoja do sela Babreža. I ova akcija, kao i sve ostale akcije koje se izvode na infrastrukturi u Novopazarskoj opštini, rade se pod finansijskom podrškom Aleksandra Vučića, našeg premijera i vlade Republike Srbije. Ovom prilikom bih obavijestio sve građane da se ova akcija ne završava s tim što ćemo akcenat baciti na sva ostala sela gde ni decenijama unazad nije bačen jedna jedina lopata materijala. Saniranje seoske infrastrukture biće nastavljeno i tokom leta, a predstavnici lokalne samouprave su najavili da će stići u svako selo.